Jeboga, otac, i sa liftom. Izvinite, gospođo, da niste pogrešili, soliter. Ma, oskud pogrešila, ali piše na vratima Žika Pavlović. Izvinite, ja nisam pismen. Pa koji će grim se čorav kod oči? A gde je on? Otišao po videorekorder, sad će da dođe. Izvolite, sedite, samo se vi izduvajte. Što imate divno kuće? Kuc, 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 kuc. Riki, Riki, ajde kaži Čiki, kaži Čiki dobar dan. Što je pametno. Na gastavice. On meni svaki dan kupuje novi. Ma znam. Otko znam? Pa, jedan Džeki s komšiluka mi pričao. Otko Džeki zna da meni Riki kupuje novine? Pojma nemam. Verovatno se dogovaraju telefonu. Što si blesao? Nisam blesao, ali sam duhovno.